Pozdrav svima, sada radimo zadatak koji kaže ako je sinus x minus sinus y jedna trećina, kosinus x plus kosinus y minus jedna trećina, potrebno je da nađemo koliko je kosinus od x plus y. Čemu je za početak jednako to kosinus od x plus y? Pa za ovo možemo da primenimo direktno adicionu formulu i po formuli imamo da je to zapravo kosinus x puta kosinus y minus sinus x puta sinus y, dakle standardna adiciona formula. E sad ovdje imamo problem da u zadatku bi trebalo da izračunamo nešto gde se kosinusi množe i sinusi množe, a date su nam formule gde se sinusi oduzimaju, a kosinusi sabiraju. Ja ću da uzmem naprzaka da prepišem ovu prvu stvar koja nam je data, dakle sinus x minus sinus y da je jednako jedna trećina. Ideja je sad to da kvadriramo, da sa leve strane dobijemo kvadrat binoma, jer kad dobijemo kvadrat binoma, onda će biti jedan član gde će se ovi sinusi množiti. Dakle, imat ćemo da je ovo sa leve strane sinus x minus sinus y, pa sve to na kvadrat, da je jednako jedna trećina, pa sve to na kvadrat. Za ovo prvo primenjujemo formulu za kvadrat binoma, to će biti prvi na kvadrat, znači sinus na kvadrat x, minus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. Da je jednako, sad sa desne strane ovo kvadriramo, dakle jedinicu kad kvadriramo to je 1, trojku kad kvadriramo to je 9 i tako ćemo za sada da ga ostavimo, uzmemo drugu ovu stvar koja nam je data u zadatku kosinus x plus kosinus y da je jednako minus jedna trećina. Opet kvadriramo levu i desnu stranu da bismo dobili jedan član koji je takav da se kosinusi množe i kad primenimo formulu za kvadrat binoma to je kosinus na kvadrat x plus dvostruki kosinus x puta kosinus y plus kosinus na kvadrat y da je jednako minus jednu trećinu, kada kvadriramo dobije se jedna devetina, gubi se ovaj minus, ali ne bi trebalo da smeta rešavanju ovog zadatka. Sad je ideja da ovo ovde što smo dobili i ovo ovde, da to sve saberemo. Dakle, sabiramo leve strane sa levim, da su jednake desne plus desne. Dakle, imat ćemo sinus na kvadrat x minus 2 sinus x sinus y plus sinus na kvadrat y, pa sad dodajemo ovu drugu, kosinus na kvadrat x plus 2 kosinus x kosinus y plus kosinus na kvadrat y da je jednako jedna devetina plus jedna devetina. Sad možemo da grupišemo ovo sinus na kvadrat x i kosinus na kvadrat x jedno pored drugog, dakle sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x. Slično možemo grupišemo sinus na kvadrat y plus kosinus na kvadrat y i prepišemo ovo što nam je ostalo, dakle ostaje nam 2 kosinus x kosinus y minus 2 sinus x sinus y i to treba bude jednako 1 devetina plus 1 devetina, to je 2 devetine. Ako primenimo osnovni trigonometrijski identitet, imat ćemo da je sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x 1 i sinus na kvadrat y plus kosinus na kvadrat y jednako 1. Dakle, dobijemo situaciju da je 1 plus 1 plus 2 kosinus x kosinus y minus 2 sinus x sinus y jednako 2 devetine, odnosno da ovo 1 plus 1, 2, dakle 2 plus 2 kosinus x kosinus y minus 2 sinus x sinus y jednako 2 devetine, sve možemo da podelimo sa 2 i sa leve i sa desne strane, ovu dvojku kad podelimo sa 2 ostane 1, ovo 2 kosinus x kosinus y kad podelimo ostane samo kosinus x kosinus y i ovde ostane samo sinus x sinus y, pošto sve delimo sa 2, 2 devetine kad podelimo sa 2 ostane 1 devetina i praktično samo ovu jedinicu prebacimo sa desne strane i šta dobijamo, ajde nastavit ću, pišemo ovde, dobijamo da je kosinus x kosinus y minus sinus x sinus y jednako 1 devetina minus 1. To 1 napišemo kao 1 kroz 1 i proširimo ga sa 9. Dakle, imat ćemo da je kosinus x kosinus y minus sinus x sinus y jednako 1 devetina minus
9 devetine, odnosno dobijamo da je kosinus x kosinus y minus sinus x sinus y jednako 1 devetina minus 9 devetine, to je minus 8 devetina, a to je upravo ono što se tražilo u našem zadatku, dakle rezultat, odnosno rešenje našeg zadatka je minus 8 devetine. Toliko za sada, pozdrav!